Još jedan uobičajeni radni dan za Dajanu i njenog oca. Početak je zime, a Brčko je puno dimnjaka koje treba očistiti. Rano jutros u 6 sati mi je počeo dan. Koji je ovo dimnjak poreda koji danas čistiš? Možda neki cirka 7. 8. Dajana je preuzela moto svog oca. Nemoj da te sunce ogreje u krevetu. Iako godinama čisti dimnjak, je njena pojava i dalje iznenađuje Brčake. Prvo pitanje se je postavljalo zašto? Zašto djevojka baš radi ovakav posao? I šta im odgovoriš? Pa odgovorim im kako jeste. Nikad u životu se posao ne treba birati. Shvatila sam da nemam ništa od toga ako ja sjedim kod kuće na Facebooku. Zbog toga je mušterije naročito cene. Neki od njih, poput Zuhre, poznaju je od uvek. Kad se rodila, kad je došla Dajana na svijet. Jeste bili babica? Jeste, ja sam babica bila. Sada je Dajana osoba koja je obilazi, pomaže kad treba, čisti i održava dimnjak. Hvala lijepo, doviđenja. Doviđenja. Za one koji je ne poznaju, Dajana je devojka koja radi muški posao. Dajanu nazivaju jedinim profesionalnim dimničarem u Bosni i Hercegovini. Završila je fakultet, uskoro treba i da magistrira i to na temu ekologije, odnosno ekološkog čišćenja dimnjaka. I kada dobije diplomu, planira da nastavi da se bavi ovim poslom. Dakle, čistiće dimnjake sve dok ne dobije priliku time da se bavi sa naučne strane. Počela sam da radim od same 6. godine. Od 6. godine. Da dobijam i da stvaram u sebi tu neku radnu naviku. Prvi dimnjak je bio sa nekih 7,5-8 godina. Od laganih zadataka prelazila je na teže, da bi na kraju obavljala isti posao kao otac i drugi radnici. Bilo je pokušaja da promeni zanimanje, ali bez uspeha. Konkursala sam ja na par mjesta. Bila sam ili prekvalifikovana, ili im je smetalo možda što sam i Romkinja. Zbog toga je odlučila da nastavi da radi porodični posao na koji je ponosna. Kaže, neće dopustiti da se ugasi. Sve je počelo od 2001. sa kapitalom od 100 evra i uz pomoć prijatelja. Htio sam da je obučim da ne zavisi ni od koga. Da vjeruje samo u svoj rad. Ali želio sam da ova firma i stručno napreduje. Da ruše stereotipe o dimničarstvu, a Dajana je, kaže, u tome uspela. Pokazuje nam svoju svečanu uniformu i značke koje je dobila na festivalu dimničara u Italiji. Tamo nije bila jedina žena. Svi kažu dimničari donose sreću, a ništa nema ljepše od toplog doma i porodice. I uhvate se za dugme, jel? I uhvate se za dugme, ili mi otkinu dugme. Držeći se za dugme, Dajana zamišlja novogodišnju želju. I ona je usmjerena na porodicu. Na zdravlje, jer onda ni posla, kaže, neće faliti. Nataša Kovačev, Al Jazeera, Brčko.